grupa drugara koji hoće tako da putuju na neka evropska, srpska prvenstva, da gledaju reprezentaciju u gostovanju. I sad, organizacijski, hajde da vidimo kako ćemo skupimo pare, kako ćemo da odemo, ćemo naći nekog sponzora malo tu da nam isfinansira, to je bilo više iz te neke nužde i iz tehničkih razloga. Međutim, 2000, to je otprilike negde 17. počinjemo da radimo projekte, vrlo ozbiljno, to su Erasmus Plus projekti Evropske unije, u saradnji sa UEFA-om, sa Fudbalskim savezom i tako dalje. Ovo nam je četvrti, da kažemo ovako, veliki projekat. Ima nas na društvenim mrežama, to ću vam posle dati, možete zapratiti i da dobijate te neke informacije gde smo i šta smo sa svakog našeg putovanja i gostovanja gde pratimo isključivo reprezentaciju Srbije, dakle, ovo bi naglasio, ovo udruženje se ne bavi ni Zvezdom, ni Partizanom, ni klubovima, isključivo neke aktivnosti su vezane za reprezentaciju Srbije. Tako i vi, da li navijate za Čukarički, Zvezdu, Partizan, a svi zajedno